Robinson Crusoe doživio je brodolom. Jedini je preživio nesreću i našao se potpuno sam na pustom otoku. Osam godina sam na ovom pustom otoku. Kako izdržiš? Od kad si ti došao, spasio sam. No ti si mene spasio da mi ljubavim. Pod hitno moramo smisliti neki plan da pobjedimo s ovog otoka. Znam. Brodovo. Ljudožde. Nada. Nevrijeme. Glad. Samoća. Smrt. Dosada. Strah.